Vozi me, idemo. Ej! Dobro. Nismo istrešili džonake, ne bi bilo drame uopće. Oči u moru kako. Sviđa će nije kurina, ti dalje ispagira, ali? Nije. Nigda ga čak nema. Super. Ođe da ti šta radi s murom? Ja, nema radi ništa s ničim, samo nek se napuša ovih džonak. Evo napuvan. Samo drži ovako. Nemojte se micat, nemojte skretat, nemojte ništa radi. Kjera. Žuta mura. On stavi to. Evo, tvori. Čekaj, ne vuci! Može. Ajde, čekaj. Ajde, može. 3, 2, 1, ide. Masu nam je po prednjem porebu nam je to. Aj Fila, nabij mu tenziju, evo ti odi manica. Pa to meni nakaca. Aj Fila, ja ti mu nabij tenziju. Prvo krmeni malo. Prvo krmeni nakaca. Ajde, nabij tenziju, nabij još. Dobar, krce, kacaj krmeni. Dobar. Znaš, malo bi ga i hori pustija i što... Pustiš kotine, znaš, piši.
Dobro, izvukli smo se, dobro, ako je voto. Pa dobro. Suka, aj ti ja ću ostati ovdje. Znači, bitna nam je sad samo briva, gori li od nas, nema biti. Što ideš više gori, kasnije ti pribacuje. Tako je, tako je. Znaš šta, kad mi suši po jedan... Ne, znaš šta, ne, da izgubim ono. To je to, nema više. Nema više. Jok. Tu stavi grob na kraju. Ima jedno desetak čvrva litra i vozi. Ovo je moro, sad prsti. Je, ali ne znam, može dođe stiti, ima stiti. Može, prije će ti ono stojiti. Misliš, je? Ja ću ti reći kada mi stane. Viš, Matić je njegov pedala s desna. Veseli se baš. Zašto? Zašto ću morat pojat onda? Neću, zašto ti je? Ne, došla je druga banda. Ajde samo da prebaci. Možeš orta maći onda.